Dakle, dobro, želim dugu. Pa dobro, počet ću. Premazat ću filom koru, da. Tako, koristit ću naranđasti fil. Super, sad to treba razmazati. I još jedan sloj, i još. Da, tako nekoliko puta i zatvaram. Dodat ću što više fila. O, da. Ostalo je sve to razmazati. Super. A sad mi treba čokolada. Koristit ću naranđastu čokoladu. Zatim žutu, zelenu, plavu, ljubičastu i spašće duga. A preko ću staviti bombone. O, lizalice, da. Sa njima je uvek ukusnije. Stavit ću ih preko i to je to. Svaka mi čast. O, nije loše. A sada ja. Okrećem, tako je. Uzet ću nož. I seći ću. Ovde. I ovde. Odlično. A sada sklanjam to. I jednu koru ću premazati filom. A preko ću staviti jagode. Super! I zatvorit ću sve drugom korom. A sad ću iseći to na 2 dela. O, samo pogledajte kakva lepota. A divno. A svaka mi čast. A baka je najbolja. Moj red. Sipat ću džem u flašu. Da, tako je. Sipat ću što više. Zatim ću dodati žuti džem. Posle crveni, plavi i ljubičasti. Dovoljno. Da, ispalo je baš lepo. Pogledajte. Zatim ću iseći flašu. Ne, to nam ne treba. Malo magije i gotovo. Ispalo je super. Wow, kako sve dobro izgleda. Probat ću prvo ovo. Da, to je jako ukusno. O, da, želim još i još. Wow, baš mi se dopalo. Ups, nema veze. Idemo dalje. Sad ću uzeti ovo. Wow, izgleda ekstra. O, i ukus je dobar. Sviđa mi se, to je baš dobro. Svaka čast. A like. Čekajte, a šta je ovde? O, odmah ću probati. Lizalice ekstra. A sad je vreme da probam tortu. O, neverovatno. Ne mogu da verujem. To je najlepše što sam ikad jela. To je pobeda. Čestitam. Da, svaka mi čast. Ha. Dakle, društvo, sad mi se jede burger. Šta je tamo? Da, sve jasno. Uzet ću lepinju i zatvoriti je. Da. A sad mi treba salata. Posle sir. Tako je. Pljeskavica i lepinja. Kakav miris. Tako je. A šta se dešava tamo? A sada pogledajte šta će ispasti. Wow, treba će mi još nešto. Sipat ću sirni sos. Da, što više. Odlično. A sada gledajte kako lepo curi po mom ogromnom burgeru. O, a zanimljivo. Okej. A ja ću uzeti bundevu. Sad je treba iseći na 2 dela. Tako je. Izvadit ću seme. Ne, to mi sigurno neće trebati. A ovo je kupus. To mi treba. A sad ću samljeti svo povrće. Tako je. Sve je spremno. Da vidimo. O, kako lep miris. Stavit ću sve ovde. Da, a zatim ću formirati pljeskavicu. Super! Dodat ću još povrća i to je to. Moje punjenje je spremno.
Stavljam punjenje i zatvaram. Gotovo. Napravila sam zdrav burger. Šta? Ne. Ja imam bolju ideju. Treba će mi žvaka. Puno žvake. Da, pogledajte kako lepa. Stavit ću na kolač. To će biti odlično punjenje. Ispašće će lep, slatki burger. A malo žele bombona i gotovo. Ali to još nije sve. Dodat ću čokoladni sos. Preliću burger, tako je. O, treba mi što više čokolade. Super, svaka mi čast. Ja sam završila. Od čega početi? Fuj! O, da! Probat ću prvo ovo. Nije loše, sviđa mi se. Jao, a kako jesi ovo? Fuj, kako odvratan miris. Dobro, probat ću. To uopšte nije ukusno. Wow! A šta je ovo? Polizaću? Da! Ekstra! Super! To je jako ukusno! Mislim da je to pobednik. Čestitam! Da, pobedila sam, svaka mi čast! A sad mi spremite picu! To uopšte nije teško. Sad ću vam pokazati picu u meksičkom stilu. Ali prvo ples! Kako zanimljivo, ja volim da plešem. I ja isto. Gotovo, dovoljno je. Vreme za kuvanje. Dakle, treba će mi pola paprike. Stavit ću testo na nju. A sad mi treba paradajz sos iz najsvežijeg paradajza. Dakle, sipat ću sos na testo i pažljivo razmazati. O da, odlično je ispalo. A sada sir. Treba što više sira. Cool. Ali to još nije sve. Hoću da stavim još pečurke. Cool. I obavezno je potrebna kobasica. I još tajni sastojak. Veoma ljuti sos tabasco. Pazite, to je mnogo opasno. Dodat ću samo par kapljica. Ups, izgleda da sam malo preterao. Jao, izgleda da je nešto izgorelo. Ne mogu da dišem, fuj. A slažem se. Dobro, počet ću da spremam svoju picu. Testo je već spremno, a sad ću dodati ovaj lep sir. Što više, bolje. Probat ću paradajz sos. Da, odlično, mogu dodati. Kako lepa i sočna boja. Sviđa mi se. A dodat ću začine i malo zelenila. Tako je. Preko ću staviti testo i mogu nositi u rernu. Eto, sve je spremno. Ispalo je baš dobro, bravo, unuko. A šta je ovo? Opa, to je šlag. Super. Ja neću spremati picu. Napravit ću zdravu pitu. I seći ću je uz pomoć ovog čudnog noža. Tako je. A za punjenje ću koristiti sveže voće. Pogledajte kakva lepota. A kakav miris. Divno. To je to, baka je završila. Draga, probaj. Prijatno. Kako super. Ovo je zanimljivo. Jedva čekam da probam. Wow, koliko sira. I ukus je baš dobar. Svidjelo mi se. Šta je to? Božanstveni miris. Probat ću. Wow, cool. Oduševljena sam. To je mnogo ukusno. I ostao je posljednji učesnik. Kako lepo. Sad ću probati. Čak ne znam šta prvo da probam. Da. Baka zna da iznenadi. To je nevjerovatno. Oduševljena sam. Dakle, imamo pobednika. Čestitam. Hvala ti, draga. Ćao svima. Jeste spremni za kulinarski izazov? Vaš prvi zadatak je da spremite jelo sa sirom.
Ja obožavam sir. Ovaj zadatak je za pravog šefa. Počinjem. Dobro, unuče. Smislit ću nešto. I ja volim sir, posebno topljeni. A šef više voli francuski sir. Jao, kakav gadan miris. Baka je našla buđevi sir. Skloni ga brže. Baš je ružan. Užas. Dobro, ja ću spremiti za brata sirnu pastu. Dakle, prvo treba skuvati nudle u mleku, a zatim dodati začine. Da, sa njima će nudle biti još ukusnije, ali glavni sastojak mog jela je sir. O da, odlično mi ide. Kakav miris. Dodat ću sir i promešati sve. Kako lepa boja. Ali taš nije sve. Dodat ću još malo slanine. Tako je. Mislim da je dovoljno. O da, moj jelo je super. Mislim da će brat biti oduševljen. Stavljam sve u kutiju i to je to. Bako, a šta je kod tebe? Najlepša hrana je hrana koja je spremljena svojim rukama. Dakle, ja ću napraviti za svog unuka najlepšu picu. Gledajte kako baka može. Eto, moje testo za picu je već spremno. Sad ću ga premazati sirnim sosom. Odlično se slaže sa testom. Ali sad ću dodati krušku. To će biti odlična kombinacija. Eto, isekla sam krušku. Ostalo je lijepo poređati na picu. Sviđa mi se. I obavezno treba dodati plavi sir. Jao, bako, povratit ću. Treba mi gas maska. O ne, ni meni, ni dobro. Jao, o ne, svestit ću se. Pa šta nije u redu, ne razumijem? Miris je baš dobar. To je delikatesa. Dakle, ostalo ispeći picu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Eto. Završila sam. Šefe, jeste li u redu? Jeste već završili? Mama mia, šef još nije ni počela. Dobro, sad ću odmah da krenem. Prvo će mi trebati okrugli kalup. Iseći ću sredinu od pljeskavice. A unutra ću staviti sir. A preko malo slanine. Da, tako je. A sada treba umutiti jaje. Tako je. Preliću pljeskavicu i dodati krušne mrvice. Odlično. Ostalo je premazati pljeskavicu uljem i ispeći u rerni. O da, to će biti jako ukusno. A dok se pljeskavica sprema, ja ću se pobrinuti za lepinju. Iseći ću je na 2 dela i dodati salatu. Kako je moja pljeskavica? O da, izgleda divno. Dakle, dodat ću još malo povrća i paradajz sos. Da, moj burger će biti mnogo ukusan. Završila sam. Prijatno, mali. Opa, da vidimo šta ste spremili. Ova pizza izgleda baš neprijatno. Ali ipak ću je probati. O ne, nisam trebao da radim to. Ne sviđa mi se. Sirne nudle izgledaju baš dobro. Sad ću ih probati. To je baš ukusno. Nije loše. Šta je to? Kako lep burger. Jedva čekam da ga probam. To je najlepše što sam ikad jela. Dakle, šef je pobedio. Baš mi je drago. Hvala. Jeste spremni? Vaš drugi zadatak je vafle. Odlično. Spremni smo. Dakle, meni treba brašno i jaje. Sad ću napraviti najlepše testo. Eto. Ljuska mi ne treba. Ej, bako, pogodila si mene? Jao, izvini, draga, nisam namerno. A sad mi treba mleko. Bako, pazite. Izvinjavam se. Dakle, sve sam dodala. Ostalo je to sve promešati. Moje testo je spremno.
Sad ću ga sipati u aparat za vafle. Ostalo je malo sačekati. Sumnjam da će obične vafle vam doneti pobedu. Ja ću spremiti nešto zanimljivo. Dakle, napravit ću slatke vafle od bombona. To će biti baš originalno. Tako je. Jeste sigurni u tom receptu? Naravno, bako. Ja sam profesionalac. Pogledajte. Ovo izgleda jako dobro. Ojoj, šefe, a vi ste čarobnica? Dobro, ja sam smislila nešto. Napravit ću karamel. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Izgleda jako dobro. Svaka mi čast. Preliću vafle i to je to. Oduševljena sam. Jedva čekam da mali proba. Jesu svi završili? Jao, svi su već završili, a ja nisam ni počela. Imam samo sirup. Tačno, napravit ću vafle od sirupa. To je genijalno. Dakle, sipala sam sirup u aparat za vafle. Ostalo je samo sačekati. A dok čekam, poješću drugi sirup. Da, to je prelepo. Srećno vam. A ja ću ukrasiti moje jelo ovim lepim sladoledom. Stavit ću jednu kuglu i još jednu, mada 3 kugle će biti dovoljno. A sad ću preliti to sve čokoladom. Da, sigurna sam da će pobjeda biti moja, jel da, bako? To ćemo još vidjeti. I moje jelo je dobro. Ja ću dodati puno meda. Baš je sladak i zdrav. I na kraju jagoda. Kako ste smešni. Dobro, pošto svi ukrašavaju vafle, i ja ću dodati bombone. Eto! Kako ste? Ja sam gladan i spreman sam da probam vaše vafle. Samo nemojte da mi smetate. Kako lepe zelene vafle. A kakav je ukus? Ajoj, to je jako kiselo. Ne sviđa mi se. A ove vafle sa jagodom izgledaju baš privlačno. Sad ću probati. Wow, zadovoljan sam. Da, to je baš ukusno. A šta je šef napravila? Kako lepe vafle. Jedva čekam da probam. Da, to je jako ukusno. Hvala vam puno. Ali pobedila je baka, da. Dušo, baci kocku. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini, bako. Sad ću sve skinuti. Tako bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem, bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj poslednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru. Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo je malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. Da. Odlično mi ide. Hej, gde ste odneli moj uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit. Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve.
Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. A dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljam te u rernu. Roxy, gori ti pomfrit. Jao, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. Ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb. Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. Tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Preliću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombona njorc. Ekstra. Bako, vidi šta sam napravila? Roxy, svaka ti čast. A moje jelo je također spremno. A stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. Da, savršeno. Divno. Hej, uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Preliću kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? Kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovdje? Šta? Pomfrit iz meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobjeda je moja. Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspjeti. Dobro, Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Vidi. Sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. Kako je to moguće? Baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. Nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrzle. Ne vidim ništa. Šefe, jeste ovdje? Prestanite, bako, jau. Ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. Da, sad će sve biti u redu. Pritiskam. Eto, voće je smrznuto. A sada uzimam čašu. A zatim ću narendati voće. Kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. Da, napravila sam pravi voćni led. Chloe će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam nevjerovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda je sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je. I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji.
A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. O da, miris je super. Sipat ću koktel u aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe! Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam na poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno. Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo, ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili, čestitam. Kako lepo, hvala. Možete osvojiti kofer sa parama, ali samo ako mi spremite dubajsku čokoladu. Svako će imati različite budžete za to. Alex će spremati čokoladu za $1. Nema puno sastojaka. A Jane će spremati za $100. Ona ima veći izbor. I Max će spremati čokoladu za $1000. Pogledajte koliko on ima sastojaka. Ako su svi spremni, hajde da počnemo. Dobrodošli. Odlična ideja. Izvadit ću čokoladu. Tako je. I staviti je u kalup. Odlično. A sada treba to sve istopiti fenom. Da, odlično mi ide. Još malo. Odlično. Eto, završila sam. Alex, uzmi to. To mi može zatrebati. Sad ću istopiti svoju roza čokoladu. Odlično mi ide. Vi ćete imati baš jeftine čokolade. Moja će biti mnogo bolja. Ovaj kalup je baš mali. Koristit ću ovaj veliki. Napunit ću ga čokoladom iz fontane. To mi može zatrebati. Pošto je Max bacio to, ja ću uzeti. Dakle, treba mi tečna čokolada. Sipat ću u kalup ravnim slojem. Da, a sada to treba zaladiti. Pozajmit ću sprej od Jane. To je moja, nisam ti dozvolila. Ok, nemam vremena za to, a moram da kuvam. Uzet ću specijalni fil za dubajsku čokoladu. Tu su pistači i ukusno testo katajfi. Jako je ukusno. Dakle, stavit ću punjenje. A zatim ću sipati još čokolade. Da, kako slatko. A ja ću za punjenje koristiti roza Nutellu. Da, sipat ću što više. Tako je. Zatim ću opet dodati sloj čokolade. A ja ću napraviti šećernu vunu. Imam aparat za to. Sipat ću šećer unutra. Da. A sad ću napraviti vunu. Odlično mi ide. Niko nije rekao kako da koristim taj šećer. A ja sam napravio šećernu vunu. Koristit ću je kao punjenje za čokoladu. Stavit ću to u sredinu. A preko staviti još jednu čokoladu. Gotovo. Meni će trebati zlato. Narendat ću ga na čokoladu. Koristit ću mlin za meso. Gledajte, to je zlatni prah. Super. Posuću čokoladu sa njim. Divno. Šef je već ovdje. Probajte moju čokoladu.
Oho, tako ste brzo završili. Okej, hajde da počnemo od maksa. Ali kako da zagrizam to? Tačno, slomit ću je. To je punjenje od Nutelle, super ideja. Da, ispalo ukusno. Max, ispunio si zadatak. Ali šta su napravili tvoje kolege? I kod mene ispala ukusna čokolada. Probajte. Naravno, izgleda dobro. A kakav je ukus? O, kako lepo punjenje od pistaća. To je klasična dubajska čokolada. A šta je kod Alexa? O, unutra je šećerna vuna. Prelepo. Svaka čast. Alex, ti si pobedio. To je tvoj nagrada. O, ne mogu da verujem, drugari, pobedio sam. Šta je, niste srećni zbog mene? Pa dobro. Sada Jane ima $1. Nema puno proizvoda, ali sigurno se može nešto napraviti od toga. Max će spremati za $100. On je dobio više proizvoda. A Alex sada kuva za $1000. Cool. Sad ću vam pokazati šta morate spremiti. I to će biti... mlečni koktel. Hajde, čekam vas. Ja imam jednu jagodu. Pa dobro. Sad ću izgnječiti viljuškom. Tako je. Još malo. Gotovo. Sipat ću u čašu. I preliću sve mlekom. Tako je. Nije nešto ispalo, ali šta da se radi? Uradila sam sve moguće. Jane, tvoj koktel je tako jeftin. Sad ću ti pokazati kako se sprema zaista dobar koktel. Preliću jagoda mlekom, tako je. A sada uključujem i mešam sve. Odlično. Želim da napravim koktel od različitog voća. Koristit ću jagode, grožđe i borovnicu. Da. Zatim ću ukrasiti sve šlagom i ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. Stavit ću u svaki koktel slamku da bi šefu bilo zgodno piti. Eto, završio sam. Super! On ima 3 koktela. To povećava njegove šanse za pobedu. A ja imam rolnu toalet papira. Pa dobro, od ostalog papira ću napraviti slamku. Ali svakako sam zadovoljna svojim radom. A meni će trebati sladoled, baš je lep. Stavit ću ga u veliku čašu, a sad ću ugrijati fenom da bi se sladoled istopio. To će biti moj koktel. Da, ukrasit ću ga šlagom i dodati kolači i čokoladu. Želim da napravim puno ukrasa od slatkiša. Dajte mi nekoliko sekundi. Eto, ispalo lepo i ukusno. O, šef dolazi. Drugari, šta ste spremili? Hvalite se. Opa, Max ima 3 koktela. Probat ću prvi, lep je i drugi isto. Ni treći ni loš. Max, odlično si ispunio zadatak, bravo. Sad je vreme da probam koktel, Jane. Šta si spremila? To izgleda loše. Jane, trudila si se, vidim to. Čekajte li, pa niste ni probali? Da li će stvarno popiti to? O, kako ukusno. Da vidimo šta je ovdje. O, Alex, to je odličan koktel. U njemu je toliko mojih omiljnih slatkiša, to je super. Sad ću probati piće. Wow, pa to je stopljeni sladoled, odlična ideja. Alex, pobjeda je tvoja. Da, to je moja druga pobjeda. Drugari nisu srećni. Zavide mi. Što? Ne, imam sastojke za $1. To nije fair. O, a ja spremam za 100, nije loše. Tu je sve što mi treba. A ja imam $1000. Wow, prvi put vidim toliko različite hrane. Blago meni. Jo, morao sam da vam smislim posljednji zadatak. Zaboravio sam. Šta je? Dobro. Gdje je? O, evo ga. Samo jedno, pa dobro, razbit ću ga. Ju, kako je gadno. Tu je malo ljuske, ali nema veze. Dakle, uključit ću šporet. O, slučajno sam slomio. Ne! Na tiganju je vatra. Kako ugasiti to?
Sad će mi sve izgoreti, šta da radim? Treba to hitno ugasiti. Okej, počet ću da spremam jaz za $100. To nije teško. Razbit ću par jaja u tiganj, staviti viršle i slaninu, da. Ja sam odvojila belanca, džumanca, a sad ću dodati crvenu boju belanca, tako je. Promiješat ću. Eto, sad imam crveno belance i stisnut ću ga ovako. A sad ću uviti to u rolnu. Super! Stavit ću sve na tanjir. Sada rolnu treba iseći na komade. Tako je. Posle ću ukrasiti sve senfom, rozmarinom i paradajzom. Šefe, završili smo? Kod mene sve gori! Šefe, ali spreman sam. Dobro, sad ću da probam. Ali to je nemoguće jesti da gori. Treba ugasiti vatru. I šta je ovde? Fuj, odvratno! Marš odavde! Jane, šta je kod tebe? To izgleda lepo. Probat ću. Ukusno. A sada paradajz, svaka čast. Hvala, trudila sam se. Sad ću probati tvoje jelo. Opa, tu je sve što volim da jedem za doručak. Sad ću probati sve zajedno. O, da, kako ukusno. Sviđa mi se, ali pobedila je Jane. Kako neočekivano, hvala puno. Dakle, u ovom izazovu je pobedio Alex. Osvojio si $1 milijard. Opet on, ali kako to? Nekako me čudno gledate. Ups, moram da bežim. Daj nama pare. Stani, hoćemo i mi. Alex je izgubio puno $. Uzet ću to sebi.